Partizan je pobedio Cedevita Olimpiju iz Ljubljana i rezultatom 76:73. Posle meča utiske je izneo Ioannis Papapetru. Igrali smo utakmice dan za danom i veoma je teško rasporediti energiju. Ipak, to nisu opravdanja, srećni smo što smo ostvarili pobedu. Cedevita nas je protekle sezone pobedila 2 puta, ove jednom. Pred nama je zaista težak i naporan raspored utakmica, moramo da nastavimo u istom ritmu, počeo je Partizanov Grk, koji se osvrnuo na to i šta je recept za dobre rezultate. Jedemo dobro, spavamo dobro, ne razmišljamo mnogo o umoru. Istežemo se i pijemo mnogo vode. Trudimo se da budemo najsvežiji mogući. Pred Partizanom su mečevi sa Real Madridom i Barcelonom, veoma veliki klubovi, veoma teške utakmice, poput one koja je bila sa Olimpijakosom. Pripremat ćemo se tako da igramo veoma agresivno. Znamo da će navijači biti ovdje, moramo da se prikažemo u najboljem svetlu. Zaključio je Papapetru.